Ajde, no. Idemo u 7 sati te krećemo prema Crikvenici, znači sad je koliko 6 sati. Da. Malo smo sad vremena ranije došli, ali dobro. Dovedo nas je od moje kućne adrese do autobusnog kolodvora Zagreb. Opet preko taksije moj prijatelj Damik. Došli i prije dogovorenog. I šta drugo reći, eto mi putujemo Crikvenicu, eto moja ljubav je to zaslužila, jedan lijepi odmor od 9 dana, uživat ćemo, snimat ćemo, zajebavat ćemo se i naravno neće biti nervoze, neće biti ničega, odaljavamo se iz Zagreba i eto vidjet ćete sve. Imam i laptop i sve, tako da ćemo i na terenu montirati videe. I sve poredit ćete vidjeti. Da, sve, bit će slika, bit će svega. I hvala komentatoru koji je danas komentirao. Da, i sve to, a mi se... Vi nas i dalje lajkajte, šerajte, komentirajte. A mi se vidimo u idućem videu. Vidimo se, pozdrav. Eto, dragi ljudeki, vidite kak ima Gordana super sjedalicu. Lijepo sjedim na svojim stvarima. Ko to meni ide na more danas, a? Da, ja. Osim što mi malo zeta noga, ali dobro, ba da neće ukom. Jeli, koga to meni, ko to meni putuje na more danas? A? Eto, moja ljubav veže tenis, cipne baralinke. Ono su se nekako češnja. Kaj se? Ja prosto gledam. A buć se to zaraslo dok se budeš udavala. Joj, da. Jesam se to gledam. A? Tako, za dva dana nam stižu zaluke. Joj. Vidite, to se kaže istina. Da. To se kaže istina. Istina. Evo nekome se pajki. A pajkilo moje. A moje pajkilo. A? Vidiš? Kaj je Gogili? Niš. Eto ljudeki. Vidimo. Neko mi se spava. Neko mi nije načas dobro spavao. Pa jesam i nisam, nešto me opet noga zatezala da oni dvije noge. I zato, vjerojatno nisam. Pa ono, relativno dobro nisam spavala, ali onak, kad noga strese, onda se moram probuditi. Kad struja strese. Opet mi se kočila noga. Pa ne biti zatručni. Aj, daj žuti. Pa kad iđeš ručni? Pa ne dižem nikakvu ručnu. Pa kad ti se ukočila, ne? Pa ukočila se ovaj trudovni dio. I auto se ukoči kad digneš ručni. Daj žuti. Eto, mi smo na zagrebačkom autobusnom kolodvoru. Čekamo... Jedno. Zelenka tamo stoji. I mi idemo isto jednim autobusom. Znaš kaj bi ti mogla pogledati? Pogledat, malo istražit, makar znamo, jel da piše na kartama na kojem peronu su. Mislim da nije pisalo nikom. Pa dobra, malo pogledaj, malo šnjupaj. Ajde, ti tak i tak voliš visit na tom mobilu. Pa i ti isto. Ja, kako visim? Vidiš da ga držim. Da. Jel vidiš? Dragi naši pratitelji, hvala vam što se ponovo vraćate, a mi ćemo vama u nagradu dati puno, puno videa. Dodaj prtljagu. Nosiš dodatnu prtljagu na svoje putovanje.
rezerviraju prije putovanja. Ali sad nama trebaju karte. Trebamo otvoriti karte. Ja uživam, evo, moja goga, moja zaručnica, već nešto šnjofašno gleda i gleda. U crkvenicu pišem, na koji peron stižemo, a u ovome ne piše, čekaj, ovo ne piše. Ovo ne piše, dobro. Ovo je 300, ja. Pa je, pa rekao je čovjek. Čula sam. Pa kad smo pitali, vidimo općenite informacije. Eto, ljudi, mi uživamo, gledamo. Eto, šta reći drugo, nego da uživamo, Gordana uživa s njom. Nikogili, jel piše gdje stoji busonja? Ah. Ili možda ovaj... Šta preko koga ne mogu vidjeti? Evo, evo Gordana razgledava karte. Eto. Tu gleda karte, Libu stoji, ajde ljubavi. Gordana, kud ti danas putuješ? U Crikvenicu. A s kim? Sa svojim dragim. Koliko dana? 7-8 dana. A one kad se budemo vraćali, to ti je 9. Bajkilo! Di si? Ljubica! Ček malo, nešto pogledam. I kaj si našla da mi to vidimo? Gledamo, gledamo, gledamo. Hoće Gordana to pogledati? Evo Gordana gleda, gleda. Njoška, njoška, njoška. I eto, ljudeki, šta drugo reći? Mi uživamo. I to je to. Da, evo. Petra, ljudi. Pogledali smo sve na da. Broju. Sve ovdje na broju. Da. A ljudi, mi se vidimo. Vidimo se. Eto nas, ljudi. U busu. Da, došao u busu. Ja pratim, ja ću početi pratiti sad. Met. Evo, kao što vidite, ovdje. Vidite? Dobro. Ne vidi se baš? Vidi se, vidi se. Tu smo. Jel' moj GPS radi? Ne. Radi. Sad kad se baci mađarski. Neće. Misliš? Evo ga, tu smo. Kao što vidite. Daj malo približi. Dobro, super. I ljudi moji, eto, došlo vrijeme. Mi polako, naša vozačica, upravo se prava tipik. Sad je 6.56. Znači krećemo. Da.
Ima malo prije 7. I to je. Prva postaja nam je Karlovac. Sljedeća postaja iza Karlovca nam je potpuno pratim put. Tako, tako, eto, moja draga je moja pomoćna vozačica. Eto, moja draga je poprati, prati, prati, što treba reći, eto. Naselimo se moru. Da. I tako, eto, krećemo. A mi se još javimo negdje na pauzu. Na pol puta, negdje kad budemo na pauzu, vjerojatno ćemo negdje stati na pauzu. Ništa, mi se opraštamo za sada, pozdrav. Pozdrav, naša. Vidimo se kasnije.